Direktor bolnice da pregleda pacijenta. Dežurni je doktor Bajović. Aj pošalji mi ovdje interventno savjetu. Dežurni je doktor Bajović. Evo, svi su tu. Mogu da bili u kućnih pregleda, bez obzira da si ti tu ili ne mogu. To je druga problema. Što je druga? Ne. Kako se to ponaš? Kako si ti ponaš? Svi smo ovdje, samo ti pa. Ajde, Nesprades, kad god kakva tuča dolazi kaznena ekspedicija, da ona odradi posao. Nema šanse da će me on pregledati. Zove mi sve doktore, Marija, neka dođe da im objasni. Ja nisam došao od tebe da pregledam, nego sam došao posle njih A lice da te bili pitam, operacije. nije sve istina. ovo vam je 5 narkomana ispred opštine Noća. Koji su nas bili. Sad će doći policija, a ti što me snimaš, objasnit ćeš njima što drugo. Njima će objasniti, rečeno ti je da snima, prema tome niko Dobro, okej. Dođi ti, hođe, dadno.